Dakle, šta su argumenti za to da Vike prose DPP postane ulica Frana Sinčića? A čuli ste argumente? Argumenti su bili na skupštini i to su stanari zahtevali. Potpis stanara je tražio sebi ulicu i evo, korak je dobio. Nakon tri godine lama paša. Jel i dalje stojite prije onome svako na koji izgradi ulicu i onda nek se da... Mi smo to u duhu dobrog raspoloženja i u duhu tolerancije u Subotici već davno donio takvu odluku i to je gospodin Magla izašao i kasnije rekao da je to bilo kad je bilo kod Petrinjske rasprava, tamo stanari gde izgrade ulicu, da daju i naziv koji je njima adekvatan i koji njima odgovara. Koliko vas je potpisao? Pa svi stanari. Možete li nam objasnite kako ste vi izgradili ulicu? Pa, išao sam kod vas da mi dohvatate ciglu pa ste povanili. Vi iz politike.